Dragi prijatelji i kolege, iskorištavam ovu priliku da vas pozovem na moj naredni kurs napredne veštine prodaje, odnosno psihološki pristup prodaji. Kurs će se održati u Beogradu za vikend, odnosno tačnije u nedelju 7. juna 2020. godine u hotelu Prag. Naravno, za sve detalje o kursu možete da pogledate na linku koji je ispod u opisu ovog videa, kako biste se upoznali zapravo šta ćemo u kursu raditi. Ali nekoliko stvari prosto da navedem, da biste znali zapravo šta se to radi u kursu prodaje, odnosno naprednom kursu prodaje. Neke stvari koje će svaki polaznika da savlada jesu, recimo, kako prebroditi strah od prodaje, pošto je to vrlo često prisutno kod prodavaca, zatim kako pomoći kupcu da kupac shvati šta je to što zapravo želi, kako osvojiti i zadržati povjerenje kupaca, kako učiniti da ljudi žele da posluju sa vama, da dugoročno sarađuju sa vama. Zatim konkretne korake u prodaji ćemo da radimo i slično. A ono što je važno da je zapravo ovaj kurs jednog radioničkog oblika, što znači da se sa svakim polaznikom radi pojedinačno i u grupi i da imaju određene praktične vježbe i slično. Za sve dodatne detalje možete, ponavljam, pogledati na samom linku, ali možda se pitate zbog čega je baš vama potreban ovaj kurs, jer možda se čak i ne bavite komercijalom direktno. No činjenica je da je prodaja u svemu, u svakom aspektu života i da zapravo svakodnevno se svako od nas bavi prodajom. Svi mi, iako nekada ne prodajemo direktno neku robu ili usluge, prodajemo nešto drugo, a to je nešto drugo pa mi sami. Zapravo, kada nam je potrebno da ostvarimo neki poslovni kontakt, ili možda čak i društveni kontakt, ili ljubavni i slično, pa čak i u samom flertu, tehnike prodaje su nešto što je zapravo ključ uspjeha, nešto što vama pomaže da dođete do svog cilja. Prema tome, svakome je zapravo potrebno da savlada jedan ovakav kurs, jedne ovakve tehnike, kako bi mogao da se osigura da će da uspije u svom životu. Još jednom pozivam vas da prisustvujete ovom kursu, za sve detalje možete da pogledate na linku ispod ovog videa. Moje ime je Boris Teodosijević i mi se vidimo na kursu.